Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini. Dobrodošli ovaj put na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Danas ću napraviti jedan veoma brzinski kolač sa bananom i kao što vidite, neće nam biti potrebno jaje. Možete koristiti mikser i ne morate, sve ovo se veoma lako sjedini smučka rukom, a dobit ćete fantastičan kolač. U ovaj kolač možete dodati suvo grožđe po želji, možete dodati seckanu čokoladu, bademe, lešnike, a možete napraviti čisto ovako kao biskvitni kolačić. Biće nam potrebno ovako dve malo zrelije banane. U zavisnosti od same veličine, toliko ćete brašna dodati. Uvek ostavite dve kašike, odvojite sa strane za sam kraj. Znači, bit će nam potrebno dve zrele banane, 150 g šećera, 120 ml ulja, 2 vanilin šećera, između 250 kažem do 260 g brašna u zavisnosti od same gramaže i veličine same banane, 2 do 3 supene kašike, to je otprilike 40 g kakao praha, jedan prašak za pecivo i 120 ml vode. To je sve od sastojaka što će nam biti potrebno, svakako ono kao što sam rekla, suvo grožđe, lešnik, orah, badem, šta želite. Idemo da i danas budemo vredni. Banane ćemo staviti u jednu činiju koju vam je lako da ispasirate. I kažem, što je zrelija banana, to će vam biti lakše za pravljanje. Iseckajte da bi bilo lakše. Ovo možete raditi i onim ručnim štapnim mikserom, a možete raditi viljuškom. A ukoliko vam je lakše, možete koristiti ovu spravicu za pasiranje krompira za pire krompir i na taj način, a možete i štapnim mikserom. Eto, imate tri solucije kako vam je lakše. Uglavnom, banane morate dobro ispasirati kada dodamo sada šećer da bude onako baš tečno. Sada ćemo u banane dodavati prvo tečne sastojke, a potom i kakao i brašno. Znači, dodajem ulje, dodajem vodu, možete špatulom, mućkalicom ili mikserom, kako vam je lakše. Ovo samo dobro sjediniti. U brašno ću dodati odmah prašak za pecivo, potom samo malo izmešati. A zatim ćemo sada u ovu smesu da dodamo kakao. Sada idemo sa postepenim dodavanjem brašna. I evo kako trebate da dobijete smesu, malo onako gušću, lepljivu. I sada ćemo u to da dodamo, ja sam samlala malo krupnije, neslani pečeni kikiriki. Dodat ću ovako dve kašike i samo malo suvog grožđa, možete dodati, kao što rekoh, ono što želite po ukusu. U plehčić ovaj mali ja sam stavila papir za pečenje i sada ću tu kompletno u smesu koju smo napravili da stavimo i potom stavljamo da se peče. Ja sam koristila ovaj mali pleh, ja ću svakako u opisu videa navesti kolika je dimenzija i tu sam stavila smesu koju smo napravili. Od gore možete posuti, ne morate, ali ja obožavam uvek da od gore ima još malo pečenog neslanog kikirikija. Možete koristiti, kao što rekoh, bademe i lešnike. I ono što ću dodati je također gore još samo ovako pomalo suvog grožđa. Njega možete samo malo kašikom nekom, čisto vrlo malo u smesu uroniti, ali nema potrebe, prilikom pečenja on će sam još dodatno da uđe, ali će fino onako ostati na površini.
Na 180 stepeni ćemo ga peći, otprilike između 30 do 40 minuta, naravno zavisit će od jačine vaše rerije. Ovo je zaista jedan fantastičan kolač koji možete praviti čak i u obliku mafina. I evo ovako treba da izgleda kolač koji je pečen. Ja sam pekla na 180 stepeni 40 minuta. Potrebno je sad izvaditi kolač iz kalupe, naravno skinuti ovaj papir. Malo sačekajte samo da se prohlade, a potom kada se kolač bude potpuno ohladio, možete ga iseći na šnite. I evo, drage moje domaćice, kako ovaj kolač fantastično izgleda na preseku. Iako je još mlak, ja ću vam pokazati koliko je on zaista već od sada mekan. Kako je ovo testo rastresito i zaista fantastično. Kao što ste vidjeli, nema jaja, a zaista lep kolačić uz šolju čaja ili pak toplog mlijeka. Nadam se da će vam se recept dopasti, svakako da ćete mi javiti ukoliko pravite, ostavite mi like i komentar ukoliko vam se video dopao, ukoliko ste prvi put na kanalu, prijavite se besplatno, a dobijet ćete obaveštenje o svakom narednom videu koji izađe. Budite mi dobri, zdravi, veseli, nasmeni, koliko god je to moguće, do nekog sljedećeg videa. Prijatno!